Lekcija 241. Kurs o čudima. Ovog svetog trenutka spasenje je došlo. Kakva je radost danas? To je vreme specijalne proslave, jer današnji dan nudi trenutak zamračenom svetu u kom je sadržano njegovo oslobođenje. Došao je dan kada žalost odlazi i bol nestaje. Slava spasenja osvanula je danas svetu koji je oslobođen. Ovo je vreme nada za nebrojene milione. Oni će sada biti ujedinjeni dok im ti svima opraštaš, jer i meni ćeš danas oprostiti. Sada smo oprostili jednom drugom i tako najzad ponovo dolazimo ka tebi. Oče, tvoj sin, koji nikad nije otišao, vraća se nebu u domu svom. Kako smo radosni što nam je duševno zdravlje povraćeno i što se sećamo da smo svi jedno.